Vetar duva dosta i hladno je. Dali smo gas. Pa tu ima jedna druga stvar. Idemo brže, ali se jako puno umaramo. Ovdje je strmo i bitno napraviti veći razmak. Tu je na 50 metara od tebe. Evo me u Bugarskoj, u ski centru Borovec. Čekam red na gondolu koja će me sa 1315 metara odvesti na 2300 metara nadmorske visine. Plan je odatle da nastavim peške do najvišeg vrha Balkana, Musala, koji se nalazi na 2925 metara nadmorske visine. Gužva je, ski sezona je u toku, danas je 29. decembar, ali mi smo bez skija i lagano ćemo s njima do gore. Krenuli smo lagano. Naša planinarska staza trenutno na samom početku vodi preko ski staze. Hvatamo kraj da ne bi smetali skijašima i idemo bočno našom stazom sada ka vrhu. Danas će mi vodič biti moj prijatelj Tomislav Topalović. Toma je čovjek koji je već 25 godina u prirodi. Bavi se planinarenjem, alpinizmom, ronjenjem, kanjoningom, vozi kajak, bicikl, a strastno i penjanje po zaleđenim vodopadima. Voli da istražuje, da isprobava nove avanture i da upoznaje neke nove predele. Tomo, rekli smo zimski uspon na Musalu, a vidi kakav dan. Pa zimski. Zimski. Kalendarska zima, sneg. Sve imamo sad, nisu baš najoštriji uslovi, ali ovaj... Tim bolje. Tim bolje. Kakav nam je plan? Da uživamo. To smo već krenuli. Plan nam je, evo smo ovde na 2350 metara. Uživamo u ovom prelepom sunčanom danu bez vetra. Plan nam je da danas lagano stignemo do skloništa Everest, koje je negde na 2750 metara nadmorske visine. Tu spavamo, to je... Dakle, nije planinarski dom, to je više sklonište gdje se može prespavati, bezbedno, i ujutru rano idemo na vrh. Danas stižemo tamo, odmaramo, prepakujemo opremu, višak opreme ostavimo u skloništu i ujutru idemo najtežim delom na vrh. Mislim, tim zadnji deo je najteži, da kažem. Koliko je opasno penjati se u zimskim uslovima na ovakvim mjestima? Generalno, sam uspon na Musalu je poprilično bezbedan. Ono što je najveća opasnost kod takvih uspona je, to su objektivne opasnosti, to je prvo mjesto lavina. Međutim, kako je vreme divno, snega nema puno, trenutno ne postoji opasnost od lavine. Druga je star vetar koji ume jako, jako da bude jak na vrhu, jer to je skoro 3000 metara, izložen je greben. Generalno, to su dve stvari koje najviše mogu da otežaju sam uspon. Sve ostalo, nema nekih tehnički pretranih zahteva. Na samom usponu postoje stubovi sa sajlom koji služe pri lošoj vidljivosti, pri jakom vetru, da se čovjek, imat ćemo i mi to, pojas i da se ukači na tu sajlu da bi bio bezbedan. Ajmo mi lagano da pređemo šovski stazu i našim, da iskoristimo ceo dan. Ajmo našim dalje. Ajmo ljudi. Idemo planinarskom stazom i ostalo je da presečemo još jednu skijašku stazu. Nakon toga se odvajamo potpuno od ski centra, da kažem. Ovde trenutno sad, na ovakvom mestu ovde, najveća opasnost je od sunca. Dakle, ne može da se ide bez zaštite za sunce.
To je obavezni deo opreme. I ovo je poslednji dodir sa ski stazom za danas. Da se sklonim brže na bezbedno, da ne bih nekom smetao od skijaša. Uglavnom, skinuo sam jaknu. Toliko je topo, toliko je lep dan da mi je bilo vruće, iako samo jednu kratku majicu, aktivnu veš, imam ispod ove majice. Eto, baš je lepo, prijatno za pešačenje. S obzirom da je toplo, ima snega, može da dođe do topljenja, pa posle u kasnim nekim satima da smrzne, jer postoji opasnost od leda. Apsolutno, jer mi ćemo ujutru verovatno ranije krenuti. Kada će biti zamrznuto, vidjet ćemo da li ćemo morati da koristimo dereze. Dereze su, ako znaš, bukvalno navlaka za cipelu koja ima šiljke. Ispod zupce koje pričvrstiš za cipelu i sa njima hodaš po zaleđenom snegu i ledu. Koristi se za planinarenje, za penjanje u snegu, za ledu, ima više vrsta. Mi ćemo koristiti ove klasične planinarske dereze koje su pogodne za ovakve terene. Na kakvim mestima se ljudi povređuju? Znamo da postoje... Na najglupljim. Jel tako? Bukvalno na najglupljim, posebno kada nose dereze. Najčešće povrede koje sam ja vidio se dešavale na ovakvim terenima, obično u silasku, kada pažnja popusti, kada čovek ne razmišlja, kada je euforičan zato što je popeo neki vrh, krene da hoda sa derezama, opasne su, mora se hodati, noge su blago raširene. Često se dešava da ljudi se ubodu u list, pokidaju list, pokidaju nogu, nije ni to najgore, najgore što pocepaju i pantalone. A jel da? Ako je i posle liće da zaraste, ali pantalone nećeju. Žalim se malo, naravno, da. Znam slučajeve gde su se ljudi gadno povredili, gde su morali dolaze da ih spašavaju, baš zato što se nije vodilo računa pri silasku, pri kretanju sa derezama. S obzirom da ćemo dva dana provesti ovde u planini, bilo je potrebno ispakovati dosta stvari, tako da nosimo vreću za spavanje, imamo pribor za ličnu higijenu, imamo za sneg stvari, dakle dereze i kamašne. Šta još imamo? Imamo hranu za dva dana, vodu i sve to kad spakujete, otprilike ranac teži nekih 12 kg. Kad kažete 12 kg, mislite, nije toliko teško, ali dva dana nositi ranac nije ni malo naivno. Dom, to jest hiža Musala, kako oni kažu, na 2400 metara. Nije da smo se baš nešto peli, a smo lepo šetali, išli smo jednom bočnom linijom izohipsom. Došli smo na jedan zaravnjeni deo gde se nalazi hiža Musala. Dom, tu se nalazi dva jezera. Ne vidimo ih sada jer su prekriveni snegom i ledom. Odavde kreće malo jači uspon do našeg skloništa. Jel ovde postoji mogućnost da se spava? Da, može da posle, ovaj dom je potpuno opremljen za spavanje, udoban, prijatan, tako da je ovo jedna od opcija kada se ide na vrh ili u letnjim uslovima može se ovde spavati, tako da, apsolutno da. I dok pravimo pauzu kod planinarskog doma Hiža Musala, upoznajem Ivana Velikova. Ivan je dokaz da čovek, bez obzira na godine, može da se popne na najviše vrhove sveta. Bolgarija sam. Bolgarija. Dolna Banja, oblast Sofije. Aha. Koliko godina imate? 76. I gde ste sad bili? Kilimandžaro, Kavkaz, Mart, April, Himalaj. Opa, gde? Da. Kuda? Koji vrh? April. Ne vidim kad otidem tam. Je li vam teško bilo sada sa vrha da dođete? Ne. Ta je godina 6 puta. Зимата. Браво, браво, браво. По мене, не? Връх Ком, сръбската граница, до Черно море. Браво, браво. Уелс, Англия, Шотландия, Британия. Све то е прешло. Аха, били сте и тамо, и у Енглеској, Британији, и Шкотској. Да. Браво. А колико дуго планинарите?
Kad ste počeli? Kao mali? Da. Koliko godina? Učenik. Kao učenik? Od učenik, da. Od učilište. Od škole pa sve do danas? I postojano. Koliko još planirate? Dokato sam živ. Rekata dokato držati. Još 100 godina. Zdravi da smo, žive i da držat krakata. Bravo, bravo. Je li imate neki savjet za nas mlađe? Da obećate planinato i da imate želanje da hodite. Bravo, potrudit ćemo se da idemo vašim stopama. Ovače, i sveki pot kad otidete, sveki čovjek od vas da zemo ošte po dvama. Zanimljivo. Bravo, bravo, bravo. A sam planinski vodač. Predi godine, vodih ekskurzionno letovanje, imam i tuka v Bulgarije, pohodi, всичко да го водих, но имам 7 внуци. 7 унука? Да. Трима сина и дъщеря, и една дъщеря, и всички са туристи, планинари са. Нямам време да се занимавам с други групи. Има свою групу. Да, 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 не може с нима да стигне, да, да, да. Морате и за них да нађете времена. Да. Кое вам је најлепше искуство било у животу? Где вам је било најлепше? Најбољша планина. Најхубава планина? Да. Najubava. Всички. Svaka. Всички планини. Всяка планина си е красива по-своему. Не знам, разбрахте ли какво искам да кажа. Разбрат, разбрат. Да. Svaka планина лепа на свой начин. Да. Точно така е. Видимо се опет. Видимо се. Хвала Боже. Хвала Боже. Дай Боже, даци Боже. Хвала много. Какъв човек. А я кукам, не знам, боле ме леђа, боле ме ноге. Он 76 година и... Evo, popeo najveći vrh Balkana. Prosto se postidim. Ništa, gotova pauza, ajmo mi dalje. Njegovim stopama. Meni se čini da Bugari imaju veću tu kulturu pešačenja i planinarenja od nas. Generalno, Bugari imaju jako, jako izraženu tu kulturu sportova u prirodi, kretanje po prirodi, boravljenja po prirodi. Evo, pogledaj koliko je ljudi danas ovde, koliko smo sreli, koliko je prošlo i njima jednostavno to utkano nekako od malena su se trude da budu, to posmatraju kao deo svakidašnjeg života i mnogo su više u tome nego od nas na stranu. Imaju i možda malo veće planine od nas, ali što nije neki veliki izgovor da bi se boravilo u prirodi. Kako da promenimo? Kako da promenimo? Uf, može neko lakše pitanje. Evo, meni je u glavi sad ostalo što je jeste, čovjek rekao. Tako je. Mislim da je on dao sjajan predlog, ovaj gospodin stari što smo ga sreli, koji je rekao sljedeći put kad pođete u planinu, svako nek povede još dva nova. Mislim da je to najbolji način da afirmišemo ljude, da im pokažemo da postoji još ovaj neki, da kažem, malo drugačiji svet od onoga koji vidimo svakodnevno. I sam, ali i sa porodicom, posjećivati ovakva mesta, jer to je pravo jedinstvo. Kad sa porodicom dođeš na ovako neke lokacije i kada svi uživaju kada dete od malena vidi, oseti čari prirode. Sad se nalazimo ispod samog vrha, nekih 500 metara nadmorske visine, ispod vrha, i ovo je sad prvi ozbiljniji uspon, zagrejali smo se fino, malo i pustio znoj. Ovaj uspon je bio dobar, fino smo se zadihali i pravo je vreme za osveženje. Za sve vas koji ste aktivni, bilo da trčite ili ste negde u prirodi, Jazak ima najbolju flašu. Pogledajte, ništa ne curi, tek kada usnama gurnete ovo, evo ga, to je to. Dakle, savršena flaša. Imamo ovde i zaleđeno jezero, lepo, taman fin ambijent. Ajmo dalje. Evo nas na 2570 metara nadmorske visine i ostaje nam još 130 metara nadmorske visine kako bi došli do smeštaja za večeras. Tomu otprilike dođe oko pola sata. Šta je ovo? Pogledaj, pogledaj divokaza, divokaza.
imali smo sreću da sretnemo divokoze. Ovo je njihovo prirodno stanište. Neprijatelj im je vuk, a za mlade opasnost može predstavljati orao. Vole mir i vrlo su oprezne. Ceo ovaj region, cela Rila, jedna prelepa lokacija, ima 2925, nije mala visina. Sneg, divan dan, mislim da smo uboli ono, jackpot, što se tiče vremena, slab vetar, jednostavno vreme, samo za poželjeti. Čak i da dođeš i sam da se sunčaš, pa ti lepo. Tako je. Više ovaj sneg. Pa evo, masa ljudi ovde baš na ovu hižu Musalu dolazi i izvuku se gondolom i onda imaju laganu šetnju od nekih sat vremena do ovde, dođu samo ovde da popiju kafu ili čaj, da se malo prosunčaju, prošetaju i vrate se natrag. Stižemo do hiža Everesta, skloništa koje je naše krajnje odredište za danas. Bar smo tako mislili da će biti. E, sad kreće agonija. Šta bi, brate? Šta biti mora, vidi. Ovo je naš smeštaj gde smo trebali noći da spavamo. Ja sam zvao, rezervisu, rekao sve, rekli su pet, vaša ekipica nema problema, međutim, došli smo ovde zatvoreno. Čak su i cenu rekli, je tako? Čak su i cenu rekli, ili sam ja loše pisao na bugarskom, ili... Dobro, ti si uradio sve ono što bi jedan iskusni vodič trebalo da uradi. Proverio, pretpostavljao sam da ne rade, zato sam i proverio, međutim, rekli su mi da radimo, nema problema. Imali smo dve opcije. Prva je bila da se vratimo dole u dom hiža Musalu, što je nekih 2 sata niže, ili da nastavimo da se penjemo gore. Odlučili smo da nastavimo da se penjemo gore, jedan snimatelj će otići odmah dole u dom, a nas četvorica idemo gore. Sigurno je da će nas mrak uhvatiti, ali imamo još nekih 40 minuta dana. Ako budemo brzi, ako uhvatimo dobar tempo, stižemo za 40 minuta na vrh. To je nešto najbrže što može. Da li ćemo uspeti? Hajde da vidimo. Brzo da se oblačimo pa da krenemo. Sve one bespotrebne stvari koje nam ne trebaju za uspon ostavit ćemo ovde. Dakle, vreća za spavanje i šta je znam, garderobe neka što smo trebali ovde da koristimo, to nam sad ne treba. Ostavljamo i idemo bez toga. Valja napomenuti da smo gladni, pošto smo se nadali sad da ćemo da sednemo na miru da jedemo, ali od toga nema ništa. Idemo gore. Mirko, vidimo se dole. Ćao. Dali smo gas. Ali tu ima jedna druga stvar. Idemo brže, ali se jako puno umaramo. Ajmo. E, ovaj deo sad je, da kažemo, najzahtevniji. Nije toliko strašan, ali je opet, treba biti oprezan, nije naivan. Dakle, imamo sajlu, imamo osiguranje, pojas i gde bude trebalo, kačimo se radi sigurnosti. Verovatno nam na mnogim mjestima neće ni trebati, ali na nekim deonicama koje budu zahtevnije, tu ćemo se svakako zakačiti da bi bili sigurni. Ajmo dalje. Mi delimo te opasnosti na objektivne i subjektivne. Objektivne su ono što se može desiti mimo tvoje volje, tipa odron, oluja, udar groma, tako neke, a subjektivne su nedovoljna pripremljenost, nedovoljna informisanost, panika, strah, nedovoljna loše odeća, obuća. Ako smo dobro pripremljeni psihofizički i ako procenimo uslove u ne samo planini, nego bilo gde da odlazimo, mogućnosti za, da kažem, nesreću i nesrećan slučaj ili povredu su minimalne. Naravno,
postoje situacije gde se ti naravno možeš okliznuti, pasti i povrediti nogu, to je nešto na što ne možeš da utičeš, ali do nas je da procenimo prvenstveno sebe i onda lokaciju na koju idemo. Mislim da je to ključ. Ide ka tebi sporo, ali ide tu je na 50 metara od tebe. Mirko još stoji kod one kuće tamo, pošto je jedan čovjek prošao, pa čisto da čuva stvari, pošto smo ostavili dosta stvari tamo i on će sada posle njega da nastavi dole po svom planu do kuće, a meni duša oće u nos. Ustrmi ovaj deo. Pa se zadišem, hoću što pre da izađem, pa se zadišem, pa moram pauzu da pravim. Ništa, ima. Šta je to nešto što se tebi najstrašnije dogodilo u tvojoj karijeri? Koja nije kratka? Koliko dugo si? Pa, 25 godina. Najveći nesrećan događaj mi se desio pre više od 10 godina u Austriji. Kada smo išli, bila je zima. Bio je, mislim, neki januar ili februar. Išli smo da penjemo sa mojom ekipom zaleđene vodopade. To je jedna disciplina u alpinizmu, gde kad vodopadi tokom zime zalede sa specijalnom opremom, vi penjete vertikalan led, koji može biti od 20 do 200-300 metara, u zavisnosti, naravno, od vodopada i uslova. Tu smo imali nesreću koja je proistekla više od subjektivnih nego od objektivnih uslova. Dan je bio divan, sunčan, led dobar, mi previše možda željni, nedovoljno informisani, malo umorni. Desilo se da su dva drugara pored mene, pored svih nas, desila se nesreća da su pali i da su poginuli pored nas. Srećom nije bilo više, ba nas je bilo 7-8 u celoj toj ekipi, srećom nije bilo više nastradalih, ali taj jedan osjećaj ti da i ta situacija te natera da dobro razmisliš šta i kako radiš. Uvek možeš da kažeš čekaj, polako, stani, ništa neće pobeći, idemo lagano, kad god negde žuriš, kad negde juriš, neću stići, kažeš stani. Tad je najopasnije. Pogledaj sve gde si, kako si, i onda udahni, izbroj do 10 i kreni. E sad više nije onako lepo vreme kao što je bilo. Vetar duva dosta i hladno je, spustila se temperatura, sigurno ima minus 5-6. Ali opet je dobro. Zagrejani smo. I pregrejani. Brat. A? Hoćemo se čestitam? Hoćemo, brate. A, onako, iskreno, nenadno. A, kaži. Pa vidi, možda i bolje ispalo nego da smo spavali dole. Pa onako bi bilo dosadno. Pa da. Onako je bilo ležerno, mi nismo kako, navikli toliko. Kiselo je grožđe. Pesimo se, šalim se. A, imali smo savršenu sreću sa vremenom. Da je bio neki vetar ili loše vreme, ne bismo išli na vrh. Ovako je jako retko u decembru da ovde nema vetra i jako malo snega. Da. Malo je bio ovde na grebenu, ali to je ništa. Dobro, to je ništa, kako ume da duje. Evo smo na 2925,4 metra. Mirno je, bez vetra, temperatura je možda nekih minus 6-7, nije više. Što je super. Idealno vreme. Na ovoj nadmorskoj visini. Sad nam ostaje Teži deo. Lagani povratak. Ček da ja čekiram. Molim te da ti se ne mešam u... Dođi vam, natra. Ovde kaže, sala, nadmorska visina 2925,4 metra. Najviši vrh Balkana. Najviši vrh Balkana, tako je. I zadovoljstvo je biti ovde. Lepo je biti ovde. Rekoh ti, nije preterano težak, ali postoje neke sitnice, sve zavisi od jačine vetra i visine snega. Ovo su idealni zimski uslovi. Pazi, bilo je planinara, tako danas, je. Bilo je, ali sad smo jedini planinari ovde. Tako je. Imamo privilegiju da budemo sami. Da, dobro. Rastarili smo sve ostalo. Ej, ajmo mi lagano kući, Mirko nas čeka. Ne kući, nego dole. Mirko nas čeka dole. Ej, ja se nadam da će u drugom domu biti nekog. Ja se nadam. Tako da ne izazivam opet avanturu. Ajmo lagano. Ajmo. Ajmo. Hajde, Tomo. Ide li, Tomo? Ide. Teže silaziti, a? Teže ti silaziti, ali dobro. Ali spašava ova sajla. Se slažeš? Dajla i ova i naša želja za cijel. Tako je. Samo lagano.
E sad pri silasku stvarno moramo da budemo oprezni. To nije nikakva floskula, uvek moramo da radimo na bezbednosti i da budemo oprezni. Na ovakvim mestima čovjek kad se popne bude srećan i onda kad krene dole bude čak i previše opušten. I ta dolazi do povreda. Zato opet kažem da napomenem, uvek na ovakvim mestima nakon penjanja budite oprezni pri silasku. Ovde mali greben provali sa jedne i sa druge strane i na ovakvim mestima moramo biti ukačeni, a onda posle tamo ne mora, može dovoljno da se držimo samo za sad. Pazi klizavo je. Kao što sam spomenuo, Mirko, snimatelj, uputio se ka planinarskom domu Hiža Musala. Nije nam bilo u planu da tamo uopšte i svraćamo, ali s obzirom da je naše sklonište zatvoreno, Hiža Musala nam je jedina opcija za spavanje večeras. Samo je pitanje da li ima mesta. Spominjali smo dereze, evo ih, to su dereze, dakle, to navlačimo na obuću, dakle imaju ove šiljke koje nam omogućavaju da lakše hodamo po snegu i ledu. Sada, pošto je klizavo, više nemamo sajlu pomoću koje smo se spustili, koja nam je pomagala tokom spuštanja, sad ćemo da ih obujemo i ovako nastavljamo do one prve Hiže Musale. Musale, tako se zove planinarski dom, Hiža Musala. Nadam se da ćemo tamo uspeti da prespavamo. Ima jedna dobra vest, a to je da nam je Mirko upravo preko radio veze javio da u Hiža Musali ima smeštaj. Tako da konačno znamo gde ćemo da spavamo večeras. Imamo još nekih pola sata do tamo. Nada se da nas čeka neka vruća čorbica, ako ne, imamo mi da spremimo. Ovde je strmo i bitno napraviti veći razmak jer u slučaju da se neko poklizne može da povredi onog ispred vas. Tako da razmak minimum 3 metra. Ajmo to ovo. Stena, lidera. Stigo smo konačno ljudi, stigo smo. Od nas petorice, četvorica jedemo nudle. Svi misle da treba jesti proteine, a ne, u stvari bitno je jesti ugljene hidrate posle ovako napornog dana. I za vreme dana napornog. Izašao sam na sekund napolje da operem posuđe od večere i smrzao sam se, počeo sam da se tresem, groznica me uhvatila. Sad je ovde baš lepo. Trenutno je 9:20, još malo i idemo na spavanje. Jedva čekam da legnem. Dobro sam se umorio.
desilo se nešto veoma zanimljivo, a ja ću dati čast Tomi da on to objasni, pošto je ipak on zaslužan za to. Tako je. Došlo je do, kažemo, malog nesporazuma i ja sam rezervisao ono gornje sklonište za petak. Samo sam napisao petak 30.12. što je sutra. Tako da verovatno je čovjek koji je trebao da dođe to da otvori i video 30. Ja sam video petak. Tako da nam je dao nam je šansu da ostvarimo ovu dobru avanturu. Ja sam to nesvesno uradio da bi bilo ovako dobro. Svaka ti čast, hvala ti što misliš na nas. Jesi zadovoljan sve kako ispalo? Jako. Uplašio se malo u smislu da li ćemo stići i da snimimo i sve, ali super ispalo. Našli smo i mesto u ovom sjajnom domu, tako da mislim da je sve bilo kako treba. Najao se, večera dobra. Sad je, kad smo ovde, kad imamo krevet, kad smo pored kamina, sve dobro. Ti ja kažem, jedva čekam da legnem da spavam. Pa, Boga mi, naporan dan. Sad bez šale, naporan dan. Bilo je i hladno i vetra malo gore i ceo dan smo prvo na suncu bili, pa u senci, u hladnom i naporno je bilo generalno. Tako da mislim da smo zaslužili odmor. Ajmo da spavamo. Mislim da je red. Naspavali smo se, odmorili smo se, što je bitno, i imamo sada slobodan dan. S obzirom da smo danas trebali da penjemo u salu, a to smo obavili juče, sada ćemo da iskoristimo dan malo drugačije. Idemo do Sofije i idemo da se poklonimo moštima svetog kralja Milutina, dakle srpskog kralja, čije mošti počivaju upravo u glavnom gradu Bugarske. Ajmo! Evo me u centru Sofije, u crkvi Svete Nedelje. Iako danas svi ovu crkvu nazivaju crkva Svetog kralja, upravo zbog toga što ovde počivaju mošti Svetog kralja Milutina. Veliki broj vernika svakog dana dolazi ovde da se pokloni našem kralju. Kralj Milutin jedan je od najmoćnijih srpskih vladara u srednjem veku. Bio je otac Stefana Dečanskog i deda Dušana Silnog, a sin Stefana Uroša I i Jelene Anžujske. Podigao je veći broj manastira i crkava, među kojima se izdvajaju Bogorodica Ljeviška, Gračanica, njegova zadužbina manastir Banjska i mnoge druge. Samo o njegovom životu bi mogao da se napravi jedan serijal emisija, a ja ću dodati još samo da su mu mošti u Bugarsku donete 1460. godine usled najezde Otomanske imperije. Ako mene pitate, dva savršeno provedena dana u Bugarskoj. Prvi na planini, a drugi dan evo i malo u centru grada. Bugari su narod koji mnogo vremena provode u prirodi i nadam se da ćemo u budućnosti i mi krenuti njihovim stopama. Vidimo se u nekoj novoj avanturi. Juče na storiju sam postavio pitanje koji je najviši vrh i vas 30% je znalo tačan odgovor, to da je Musala najviši vrh Balkana. Upravo je to moj današnji cilj, da se poprem na Musalu. Evo me u Bugarskoj i snimamo emisiju ovde.